Dan 237. 7 sati i 2 minuta. Ti si bolesna. Ti dobro znaš. Vidi, ti si ozbiljna gadura, kučka i zlo. Ali u sve to, ne znam kako si me uspjela zajebati. Ali sam te brutalno zavolio, da ti to znaš. I zaljubio se u tebe koji ti u mene. Bio ja tebi igra, ja ne znam šta. Ja znam koju si ti zaljubila i zavolila me. I koliko je tebi sve u životu nasuprot mene. Jer ja to znam. Razumiješ? I onda neke stvari, znaš, ono, ajde, bile su svađe ovo. Vidio sam ja, ti si. Ja sam tebi ostavio, probala i plakala si, i prilazila si, i svađala si se, i pričala si. I ovo je. Ja znam kako ti funkcioniraš, koji mnoge žene. Jako ružno. Ko mnoge žene, tako je, sorte. Onda si pobacala udice ovdje. I ovaj je zagrizao momak. Razumiješ? I tu se družiš. Kako se ono kaže? Ti si robita si. Ja sam te povjerio, ja znam da ti mene još voliš. Jer tebi muka ti kad naveče legneš u krevet. Ja tebe znam kad se ti okrećeš, kako se okrećeš. Kad ti zaspeš, u kojem momentu i kad gledaš u mene, kad ja prolazim i ovo. Ja tebe ne moram pogledati, osjetim. S tom 7 mjeseci, ovdje 24 sata. A Filipe, ja nemam potrebu više tebe da demantujem. Apsolutno ne znaš što, to sam ti već rekla jedan puta. Možeš... Ti mene ne možeš demantovati, ili ko da ja tebi govorim da ovaj zid ljubičan? Ne, ti možeš da misliš da je meni sad bacila na ljudice, da ja se igram sa tamo nekim koga si već spomenuo, da bilo što radi. Imaš pravo da misliš to. Ne, ti se ne igraš. Ti spašavaš tebe od nekih stvari, ali onda moraš biti ustrajna i poštena. 7 i 11. Ne želim da uđem u vezu. Nebitno, da želim, ja sad odem u hotel, legnem u krevet, poljubim se i završim u vezi. Vrlo jednostavno. Da želim. I da on želi isto neke stvari. I da želim oboje. Vidi, ja ću ti reći direktno. Anđelo je neko kome se ja stvarno sviđam. I toga si valjda postao svjestan kroz razne komentare njegovih najbližih prijatelja. Anđelo je neko ko sa mnom planira ozbiljnu vezu, ne planira sprdnju. A šta ti planiraš? Sad ću prvo da ti kažem ovo, pošto očigledno nisi upućen. Neko je ko me ne gleda kako si me gledao ti, a to je da sam ti ja sprdnja, zrcija, prolaznost, neko s kim nećeš biti napolju, da ideš od kreveta do kreveta. Ok, tako si me gledao, ali nema veze, nebitno je. Znači, ima sasvim drugu priču i sasvim drugačije razmišlja, priča i sve ostalo. On je svjestan moje situacije, svjestan je tebe, svjestan je onog šta nosi naš odnos i šta je nosio, to jeste šta je nosio, a ne šta nosi. I on je svjestan da ću ja s tobom imati i razgovore i konflikte i svašta nešto. I rekao mi, ja prepuštam apsolutno tebi sve. Da uradiš sve u momentu što poželiš da radiš, ja te neću sputavati niti ti biti na putu. I nemoj misliti da ako se osmijehneš Filipu, ako ga pogledaš ili bilo šta drugo, da mene povređuješ sa tim. Jer vidim da sve vrijeme dok razgovaraš sa njim, osvrćeš se da vidiš kakva je moja reakcija. Nema potrebe za tim jer ja sam neko ko vjeruje u sebe i jednostavno sam svjestan da sam se upustio. Ne, on mi je rekao da je, ne, nego znam njegov razgovor šta mi je pričao, jer upijam sve što mi priča. Rekao je da zna da je ovaj odnos kompleksan i on se upušta u kompleksne odnose. Neko je koje je sebi dao, jednostavno desilo mu se nešto da ga je prevrnulo. 13 i 40. Što ono mene ubeđuje, nije i na to ovo, ono, znaš, osjetio da kao na početku sa carem ludilo, nećemo moći da izdržimo priče ovo, ono, sutino će ona sprdamo, bit će mi komšija, pričamo za more, zezanje, šta mi se dešava, non stop gleda u tebe, mislim, ono. Znaš. Samo piti tu kafu i, ja, i uživaj. Ja još priče da je bilo... A? Da, rekao mi mi će skučio da pola danas jutac. Pa šta ste pomjerili? Pitaću. Ti nećeš ovo, a? Ne.
Mislim, ja kažem sam pošla Anđelu, posle onog što je pričala meni sinoć i što smo pričali i sve, onda i ona je mene ubeđivala da nije inat. Dobro, neće mi reći sigurno inat je. Znači, naravno da mi neće reći. Ja s njom pričam već 5-6 dana. Ali, brate, znaš ti koliko duboko sam otešla, ja s njom pričam. Ali ono gledanje Anđela, priča o svemu, o ovome, onome, onda ona ozbiljno laže. 13:50. Sada se ne lažemo, kad malo bolje razmišljaš za sve ove situacije. Ispada da ona mene koristi kad god ima tako neku situaciju, tipa ti, ili kad se posađa s Sarom, ili kad se miri i to, da ja kao prijatelj razumem, klimam glavom, ustanem, pričam za stolom, ovo, ono, posle kad je kontra, da ja nju razumem i da ja kao kako sam ja veliki prijatelj. U stvari tu nije uopšte tako, kad malo bolje razmislim. To što se kunu u prijateljstva i se kunu... Zato mene one babe viču, glupa si ko kura. Prijatelj, reality, pa. Kako ne vidiš, ali vidiš šta radi, koristi te, ona... Đerović, u pravu smislu, kada, a ono što je pričao o reality u 70-30, tu ne kažem u pravu za nas, ali u pravu je da uvek moraš rastiš proces za svaku osobu s kojom si da, a pogotovo s nekim s kim ne pro, na polju. Ne jedeš zajedno s nekim, ne piješ zajedno s nekim, niste prošli napolje, teške situacije, smeh... Dobro, nije, dobro, ajde, ja sam pravočan, ne mogu ja da Lilu da merim sa Rešićkom, sa ovim stvarim, sa vama, tu je ne stavljam, u isti koš i nikada nisam ni stavljala. 14:16. Ona nema ništa svoje, ona se duže. Važno je da zna da kaže drugima da lažu. Ona nema ništa svoje. Dobro, evo ja vodim. Nebitno, moraš mi staviti kad sam uzela njenu. Ali sam znala da je njena. Zar je bitno, nije tvoja bog te jeba. Nemaš svoje gaće na dupetu, bre. Pa ne, pa nemaš, nemaš. Curo jedna, malena. Nemoj me, ma najstrašnije stvari, ko ti, šta si, tako dalje. Dobro, manje toga, ali za vodu je u pravu, dete. Ne, pita, nema li pitaš čije je. Neka je ona te vređati. Ali je nebitno, vidiš gde ti okrećeš priču, gde ti mene nerviraš. Ja sam često od tvoje strani branim te. A ne, ali kažeš kakve veze imaš što stavila isto, uzela stuđe. 14:21. Pa znamo, nemoj biti gorot, jednom priznaj da za nešto kriva. Nemoj stalno tražiti opravdanja. A ja sam rekla da jesam. Ne, a šta pričaš? Ne, nastavilo je sve zato što me uvrijedila. Kapiraš? Ne pričamo, ja ne pričamo to. A što me uvredila? Zato što... Pa rekla joj ja odmah! Ne pričamo, ne okreći priču. Ne zanima me ti imenica. Pa znaš šta je bilo? Ne. Izašla sam po šećer kod tebe. Žena mi je uzela džezmu. Normalno. Po 20. put ove, za ovih nedelju dana. Ja joj kažem, nemaš svoje gaće na dupetu, a kamoli džezmu. Prvo, drolju jedna. Pusti me jedno jutro da skuvam kafu, ona prije, otkud sam ja znala da je tvoje? 14:58. Oći ću to malo. Nisam. Na leđima nemam ništa. Sada ćete glasati i birati osobu koja se po vama najviše trudi da lažno impresionira sve druge. Neka svako ustani navede tri osobe koje se najviše trude da lažno impresioniraju ostale zadrugare. 15:58. Matora, Anđelo i Sandra. Da su toliko stajali jedni uz druge i toliko su lažno prikazivali svoje prijateljstvo, svoju tu emociju, srčanost, borbenost, zaštitu jedno prema drugom. Naprimjer, evo, iz svakog izlaganja što se više neke teme dešavaju, shvatamo koliko oni stvari jedne druga ne poznaju, da Matora ne zna šta se dešava kod Anđela, velikog prijatelja koji je iz polja. Da su šokirani svim dešavanjem, naglim emocijama, da je Matora šokirana Dalilinom odjednom nekom reakcijom, pa još novom reakcijom. I tu se isto vidi da se ništa ne zna šta se dešava, a predstavilo se takvim prijateljstvom, skaču jedni za druge, kad ko plače, podržavamo se. To se kuva, pravi da se jede, trenira se, podrška u svemu. Ako nemaš nikog, tu sam ja, idemo zajedno, osloni se na mene, bar ti, veruj mi sad. Drago mi je što misliš da se trudim da lažno impresioniram druge, a svojim izlaganjem koje traje mnogo duže nego, odnosno tvojim monologom koji traje duže nego bilo koji tvoj monolog,
osim kada vodiš neki dijalog, pokazao da sam impresionirao tebe. Tako da mi je vrlo drago što si ti impresioniran i ako bude stiglo neko sljedeće pismo ko je uspeo da impresionira druge, verujem da ćeš me navesti. Tako da mi je jako drago zbog toga, a da li se trudim da lažno impresioniram druge, možeš slobodno da me staviš tu, ali mi je bitnije da sam impresionirao tebe i bitnije mi je da o mitovima i o Apolonu i o svemu ostalom pričaš i da taj mit traje i da će taj mit da traje. Isto tako mi je drago i jasno da prosto možda ne sada, možda čak i ranije, kada su vam osobe nebitne, kada ne osjećate nikakvu pretnju ili opasnost, onda ne primećujete. Što se tiče tvog života, tog što sam te opisivao dugo mog monologa i što si me impresionirao, nije zato što si ti interesantna, nego zato što su tvoje laži prevelike. To je kao dosije kriminalca i dosije onog što je prešao kroz crveno svetlo. Ne može isto se tumači. Ne može da se tumači, na primjer, mesur koji je prošao kroz crveno svetlo i ti koji si došao ovdje da kreiraš svoje lažne odnose, da pljačkaš tuđa srca, da kradeš tuđe emocije, da otimaš tuđe suze, da otimaš tuđu sreću, da otimaš sve tuđe što je dobro, da bi sebi stavio to na leđa. U suštini ja sam pričao onoliko koliko si loših stvari uradio, da si uradio bilo šta dobro, verovatno bi moje izlaganje bilo kraće, ali što više lažeš, to ću sve duže da pričam. Do kraja reality ima 2 mjeseca, smatram da ćeš da se ugasiš za 2 nedelje, da ćeš opet hteti da ideš kući, tako da o tebi više neću imati šta ni da pričam. U tom trenutku kad se budeš ugasio kao u četvorci, neću pričati, ali sad si u petici, toliko si lago da sam morao da imam toliki monolog. 17:55. Jutro sam pričala sa Filipom. Ništa bi joj ležao kod mene u krevetu. Drvili su. I rekao mi da hoće da ova 2 dana provede sa mnom. Da priča sa mnom. O stvarima o kojima nikad nije pričala. Ja mu rekao da je sva tu glupa zbog kompletne ove situacije. Ne vidim pojentu, ne vidim perspektivu, ne vidim da možemo biti zelo. 18:13. Izgubila sam poverenje u tebe što se tiče tvojih odluka. Ne kapiraš što ću ti kažem? Razumiješ što ću ti kažem? Nemam nikakvu odluku. Pa sad kažeš da hoćeš da nećeš da budeš sa njim, da hoćeš da kreneš dalje, da se posjetiš da će odlučio, to si sad rekla. Da, ali ja ti rekla je neki dan. Ne razumiješ. A šta ti misliš da ja želim da se vratim u taj odnos? Da, mislim da ga volim, mislim da se slada na njega i da mislim da ti želiš i da tebi prija, Aleks je to lepo objasnio, laskati kao ženi, prijati pažnju kao svaku ženi, ali zapravo carama si. 18:21. Rekla sam poznačku, ne vjerujem ti nijednu jedinu riječ, ne vjerujem ti ništa. Isto ko što nisam... Ona mi kaže da se vidiš u odnosu sa Anđelom. Ja kažem, a što se ne bi vidjela? Zbog čega se ne bi vidjela? Šta fali njemu? Pa kao jel te radi kao što sam te radio? Ne radi me na taj način kao što sam te radio, ali mi počinje biti ista situacija kao kad sam izlazila s tobom na cigare, kad smo se gledali, kad ovo, kad ono. Naravno, nismo došli do izolacije gdje je posle sve i započelo i posle razgovore s tobom i ovo i ono. 18:37. Jel ti nisam rekla da mi se sviđa? Jel ti nisam rekla to? Rekla sam da ti se sviđa, momak. Da. Jesam ti, jel ti nisam rekla da... Jesi mi rekla da ti je teško? Jesi mi rekla da mene voliš? Da. Da. Ti si rekla da pokušavaš da nekako da... Ne, nisam ti to rekla da želim da potisnem, nego si ti rekao, jel ti kroz druženje sa njim želiš da potisneš? Ja kažem, evo sve da je tako, sve i da želim da potisnem, zašto me ne pustiš da se vodim tim putem? Ja sam tebi rekao da sam na tebe pustio, ali da ti radiš neke stvari. Šta, tebe žackam, peckam te. A ti znaš da ja kad uđem u to s tobom, da jednostavno ti misliš da samo ti imaš emociju. Da ju ja nemam, da se ja sprdam, da se ja igram, da ja kosa svakim, da ovo, da ono, to je problem kod tebe. A ti ne znaš da kad ja dođem
isto u blizinu s tobom, da sam ja tebe volio, bio zaljubljen i ne znam šta, i da se meni onda, da mi nije svejedno, da mi nije ko sa svakim. Razumiješ, koliko god je loš naš odnos bio, koliko god si ti loša po mene, koliko god ja tebe smatram lošom, ja sam u ovom prostoru se vezao za tebe. I ti si neko ko je po mene... Razumiješ? S kim kad se ja počnem ovako ko ovih par dana... Razumiješ? A da, što me gledaš tako? Sunce. Ja želim da pričam s Anđelom, da čujem kako je njegovo mišljenje o svemu, jer ja znam kako je njegovo mišljenje, to sam rekla i Matoru. Njega ne dotiče apsolutno ništa. Ja sjedim s tobom, ništa pričam s tobom, ništa bi se sutra... Misliš da momka ne dotiče koji se druži s tobom, koji je ostavio prostor da uđe s tobom u vezu i koji je pokazao da mu se ti sviđaš? On je meni rekao da ga ne dotiče. A da ti je rekao da ga dotiče, ti ne bi? Ne bi. Ja hoću da budem s tobom. Da. Ja kažem, ja hoću da danas provedem s tobom. Joj, nemoj mene da lažeš. Nemoj da me praviš budalom više. Zašto ti pravim budalom? To kao ja nisam rekao da ja neću da budem sa njom više. I ne, nisam rekao da hoću da budem sa tobom. Ostavljam prostora. Ostavljaš prostora. Što ne bi ostavljao prostora? Ja ne ostavljam prostora. Ti si poznata po prostoru. Ja ne ostavljam prostora da ću biti s tobom. Eto. Ne želim da budem s tobom. A? Ti si jutro bila sa mnom. Nisam bila sa mnom. Na koji način sam bila sa mnom? Pa ako radiš onako sa svakim, onda super. Kako? Pa ne znam. Kako? Pa da ga grliš, ljubiš, da kažeš da ga voliš. Da te ljubim. Kako sam te ljubila? Kako? Kako misliš kako? Pa nismo se ono baš ljubili. Nego? Što sam te poljubila u obraz, što si me poljubio ovako na blic. 18:38. Evo ti odlično. Pa, ajde, ja. Kad dođe Mira posle, da mi stajemo džepi. Hvala, kaj. 19:03. Ti si bolesna, poremećena djevojka koja dobro... horoskop govori to djevica vaga jedino što je iskreno kod tebe od kako ja tebe znam, kako god. Aj progovori više. Da si mene zavolila, ali vidi, znaš kako zavolila, ko Boga. Ne da ti kvarnoća da dobra budeš, da budeš normalna. I kad sam normalan, i u zadnjem odnosu kad sam nenormalni bio, ne da ti zlo u tebi da budeš normalna, a voliš me. I volit ćeš me još dugo. To tako ti se desilo. S kim ćeš pričati? S Matorom ili Anđelom? A sa Anđelom. Vezano za? Da vidim kako on gleda na neke stvari. To me interesuje. Kako gleda na to što zna da je razgovor bio jutro do 11, da se izdešavalo što se izdešavalo. Ali opet znam njegovo mišljenje, njega ovo ne zanima zato što mi je sam rekao, ja znam da se upuštam, kaže, u kompleksan odnos. Ja znam šta mogu da očekujem, ali šta god da se izdešava i šta god bilo i kako bilo, rekla sam ti to. Tebi je na šta bitno? Da čovjek kaže, dobro, vi riješite, ja znam šta je to, ovo, ono, vamo, tamo, tebi je bitno da je on tu. Tebi je bitno da je on tu. Ti meni ne vjeruješ ništa, a ja ti ni ne obećavam ništa, ni ti govorim ništa. Bitno ti je da je tu neko, jer ti bi sama umrla. Razumiješ? I treba, a ja bi najsretniji bio da ti uđeš u neki odnos i u vezu. Okej, onda me pustiš. Eto, možda mi se desi. Ali ti mene nisi pustila, a ne ja tebe. I pustiš me i batali me i kad te pogledam, ne gledaj me, ne uzvraćaj me i to je to. 19:15. Šta je ovo? Pogledaj, dođi da vidiš. Trudno si. Daj me sebe. Majke mi trudno si. Dođi da te ljubim. Aj, nemoj da me ljubiš. Čestitam, bebice. Trudna je, trudna. Daj ti.
Daj meni da vidim. Deki, ne može. Ajde, bude. Trudila je! Daj to Mike, rođe. Da, Beto, daj. Ne može, daj. Daj, daj. Majke mi dve crte, jedna bleda i jedna tamnija. Čestitam, Zoka. Čestitam, čovječe. Pa ti si kum. Ne smijem ja imati. Čestitam, Bebice. Joj! Ja sam zavljena. Ja spavam mučnine, proliv. Mislim, ti se sprdaš da ja. Radiš mast. Ajde da vidimo. Tata, treba da častiš. Nije u redu, radost da se grije meni. Probo muško, tebi treća neća. Stvarno, meni probo muško. Stani, stvarno meni probo po muško. A njemu treća sreća. Ko je prvo po muško, imam dete? Pa ženko! Njoj prvo po muško, njemu treća sreća. A njemu treća sreća, njemu ne, ona peva kad ona rodi, to je prvo muško, a njemu treća sreća. 19:29. Rekao sam ti samo jednu stvar. Ću zameriti, odnosno neću preći preko toga. A to? Da neko napriš budalo. I? I došao do te stvari. Da sam ja tebe napravila budala. Ne vidim potrebu da uopšte razgovaraš tako na taj način toliko dugo s osobom s kojom ne želiš da razgovaraš i sa kojom si neke stvari razjasnila. Tako da, što se mene tiče, iskreno, razgovor mene interesuje. Sve da si pričala najlepše o meni, najgore njemu, najlepše o njemu, najgore o meni, šta god, ne zanima. Baš me ne zanima. Situacija kada se ti i ja šetamo do pola sedam i onda od 8 do 11 sediš sama sa nekim s kim ne želiš da sediš je ono totalno možda ispravna za tebe, za njega, ali tu nema mesta za mene. Tako da što se tiče razgovora, znam ja šta ti misliš o meni i znam ja kada se neko, kada me pita Filip da li ja stvarno znam šta ti misliš, da ja znam šta ti misliš. I kad si me ti pitala da li znaš šta mi je sad u mislima, znam. Ali to neće promeniti činjenicu da je što se mene tiče ono na što sam ja bio spreman na rizik prihvatiti ovde i napolju i staviti mnogo toga na kocku. Sve to šta ti misliš, šta ti u glavi, mi pada u vodu. Dobro, samo te pitam. Evo, jer znam šta si mi rekao, a sad dolazimo na drugu priču. Ne, ti mi reci poentu tvojeg razgovora sa Filipom. Poenta razgovora... Želja, u stvari želja. Ne. Želja, što se želja da razgovara? Šta tačno imaš nisam da razgovaraš? Nisam ja, on je izrazio dobro, želju da razgovara sa mnom. Šta tražiš tu? Šta tačno, koja je tvoja želja bila, šta da pokažeš, dokažeš, uradiš ili bilo šta? Niti da dokažem, niti da pokažem, niti bilo što. On je imao želju da razgovara sa mnom, pitao me za razgovor. U stvari, pitao me u kupatilu kad smo bili Mina i ja. I ja sam rekao šta da pričam, on je rekao imam nešto da pričam s tobom, dođi. I ja sam rekao ne znam o čemu da pričamo. On kaže ako ti kažem da imamo da pričamo, imamo da pričamo. Desio se garderober, onda je u garderoberu, iskreno ne znam šta me tu pitao. I rekao je samo ajde da idemo na cigaru da pričamo. I onda me pitao šta radim, da li se ti meni stvarno sviđaš, da li sam zaljubljena, ovako, onako. I mislim na tebe ne treba da interesuje šta ću ja tebi da kažem. To je razgovor kako treba se vodi. To. Izvini što nije imao to neko da mi kaže prije svega toga. Izvini što sam ne rastrojena, nego mozak mi je katastrofa. Izvini što smatram da je preveliki ulog moj i što se tiče spoljašnjeg života, najbitnije je to što sam uopšte sve to razmatrao, što je preveliki ulog da bi dopuštao ovakve stvari. Ovde nikad do kraja realitija ni jedna trunka šansa da će išta da bude. Neka sve prolazi. Očisti se od tog odnosa ako želiš. Razmatrat će o moje odnose, tvoje odnose, sve. Ako se ispostavi na kraju da sve to prođe i sve, onda sam spreman, kao što sam ti rekao, napolju da radim to što želim. Šta? Ajde, šta više? Za mene bi, na primjer, najgore bilo da se desio
intiman odnos. Ali taj intiman odnos samim... Da se desilo pomirenje, a da ti pritom nisi upućen. Kraj svega mogućeg. Ali nema da mi pri... Nisu se desile stvari koje bi mogle da poremete bilo što. Kraj svega mogućeg intiman odnos. Voliš se. Da. Da, i glumiš da ti nešto smetaš, da ti uopšte ne smetam. Znam u kojim trenucima moje bi ti smetalo i za koje ja smatram da ne bi bili normalni. Pa ne znam, vjerovatno smatraš da ne bi bilo normalno da ste legli i da ste s***ali, jel' tako? Vjerovatno samo to misliš da nije normalno. Ne. 19:56. Znaš šta mi je jedino sad? Znam, što stvarno me nije mi više kao to, znaš. Prošlo je puno loše i prošlo sad mjesec dana. Vidim, normalno, sjećanja neka, znaš, nije lako, nije jednostavno. Znam da me zavolila, ali nije mi više to. Sada bi ja uletio u taj odnos glavom, bez obzira. Ja bio s njom. Znači, si ti svestan da nije to, onda nije, to ne možeš da misliš. Nije mi to taj, znaš, ono... Da je žar koji je bio na početku. Da, nije mi to taj emocija. 20:03. Dobro, meni se iskreno prema tebi malo vraćaju neke emocije. E, Filipe, pa tani me ne priče, molim te. Evo, ja ću te zamolim, vidi. Ja tebe jako dobro poznam. Vraćaju mi se neke simpatijice. Nema tu simpatije i te, nema tu mesta ni prostora. Ako se to vraća, ja stavno nemam šta da pričam do kraja realitija. Mene ta priča ne interesuje, niti mi treba da me bilo ko diže. Niti bilo ko mene da diže, da bi ja pričao o tome da se tebi vraćaju neke emocije ili ne. Znači, to da razgraničam ja odmah. Lagane simpatijice, Mešacka. Ja znam kako to ide, meni to stvarno nije potrebno. Pogotovo sada taj pritisak. Ja samo kažem, kad se i ti pogledamo kroz kuću i to, da mene žacnu onako simpatijice. Možda kao sa bebicom, što meni žacne. Dobro, to sad ti ćeš uspoređivati mene i bebicu. Pa da, pa je. Razumim. 20:24. Prodođi minut da ti nešto kažem. Ne, neću da dođem ni da se smjenjujem ovdje. Čekaj, samo sekund. Ne, neću. Dalila, pa šta sam ti rekao malo prije? Ali ja tebi imam nešto da kažem, ej. Ja tebi imam nešto da kažem. A ovo sad, da ti meni okrećeš leđa, da ja tebi ne kažem. Stani, alo. Alo, neću, nisam završila razgovor. Okej, ja ću ga završit sad s tobom u jedan minut. Okej, čao, završim. 20:30. Šta si još rekla? Šta sam rekla? Prišla si sad i nešto. Šta si još rekla? Više smo pričali o tome kako on gleda na te stvari. Da mu nije normalno da sam razgovarala sa njim do 6:30 ujutru, a da sam poslije toga otišla da pričam s tom. A da mu pritom nisam rekla da ću pričati. A normalno da ste meni rekla da ćemo i ti večeras i sutra da pričamo generalno o svim stvarima koje ja i ti trebamo razgovarati, koje se ne trebaju između nas. Ne, to si ti tražio, ja sam ti rekao ne znam da li će doći do toga i ne mogu da ti obećam. Tako sam ti rekao. A zašto mi ne možeš obećati radi razgovora drugih? Zato što ne vidim poentu zašto bi ti ja više imali priču o bilo čemu. Da, kao čekam, idem papuć, čekam, idem u WC, ne čekam. Razumeš, nikog i ništa više ne čekam. Ti si mene poremetio skroz, svjestan si toga. Onda kada sam krenula nekim zdravim putem, da se izdignem iznad situacije, da pokušam napraviti da mi bude i bolje i da razmišljam pozitivnije, zdravije, da... Evo tebe. Evo mene, a evo... Evo tebe, nijotko. A evo i tebe. Ajde. Nije mi jasno što smo i ti napravili. Jel? A meni? A meni je jasno. Meni je kristalno jasno sve. Ja ne znam gdje sam, čovječe Božji. Ti vidiš što se meni dešava. S razgovora na razgovor. To mi je nebitno. Bitno mi je šta ti misliš. Ja mislim, iskreno, što iskreno, da sam susrela sebi u život. 20:56.
Šta je sa mnom? Bolje pitaj mene šta je sa mnom, nego sebe. S tobom je uvijek. A šta je sa mnom sam? Sa mnom je uvijek, a? A ja sam uvijek dežurna budala. Za sva tvoja stranja. Znaš, da ih tamo upišem u karton i onda i posle poništim. Kažem, nije to. Ja ne možemo, ne možemo. Ću tebe okrenut na upakle. Neću da budem s tobom više. Ali ja nisam rekao da hoću da budemo zajedno. A ti meni to nećeš da budeš sa mnom ili hoćeš? Neću da budem s tobom. Ne, jutro sam vidio. Ne, neću da budem s tobom. Jesam te ja pitao da budemo zajedno? Naravno da postoje moje emocije prema tebi, to je sasvim normalno. To sam i Anđelu rekla i Anđelo je svjestan isto toga. Njega to ne zanima. Ne znam. Ali ne želim da ga gubim kao nekog ko stvarno je vrijedan i kvalitetan. Zbog priče koja je bolesna. Bolesno. S tobom je sve bolesno što se dešava. S tobom nije. Sa mnom ne. S tobom nije. Sa mnom ne. Pa kako nije bolesno kad ti kažeš jedno za stolom i napraviš odno drugo za minut. Ti sad jedno pričaš, napravit ćeš drugo, ali ne možeš. Ne možeš. To je meni bolesno. Razumiješ? Kako mi gledajte te gledajte? Situacija je takva kakva je. Ja i ti moramo sami ujutro riješiti i ljudi nam moraju pomoći. Tu si baš od rješenja. Isto kao ja. Od kojeg si ti rješenja? Ti si mene sad opet doveo u sranje. Na priče, na nešto, na ovo, na ono, da razumiješ da ja... Samo ću te zamoliti da pričaš bez tenzije. Jer ako budeš pričao sa tenzijom, proizvešćeš u meni još gore stanje, napravit ćemo haos, završit ćemo emisiju prije vremena. Nije do tenzije. Što smo se uzeleni ovako? Ne znam. Dobro, ajde. Ajde, nemoj ništa. Ajde. 22 sata i 52 minuta. Deluješ prilično zbunjeno, a nekako ne odbijaš baš te careve, da kažem, izlive nežnosti. Bilo je tu nekih pogleda, zagrlja i tako dalje. Nekako si i dalje čini se slaba na njegov dodir, što se kaže. Ma kako? Ja ne znam što da kažem. Stvarno nemam pojma šta. Po prvi put, evo, nakon 8 mjeseci, ja nemam šta da kažem. Što se tiče njegovih izliva nježnosti, već sam na to navikla u kojim momentima se to dešava. Isto tako sam jako navikla na njegovo neko drugo ponašanje koje nimalo ne služi za primjer. Tako da, ovaj... Ja sam lijepo rekao neki dan ovdje, tu sam stajao, nadam se da su me ljudi slušali. Da se proces njen može ubrzati, stopirati i raskinuti. Nisam to govorio zbog ovih ljudi koji skočili i meni rekli da sam ljubomoran ovakav onakav. Nego zato da ti ne bi... Nego zato što ti koristiš neće emotivno stanje. Ne. Onda koristiš ti moje emotivno stanje. Šta meni ovo super situacija? Šta ću dobiti orden za hrabrost radi ove situacije? Koje? Zašto sam se vratio u ovaj... Nisi ti vratio nigdje, nećeš se ni vratiti. Ovaj put treba razum da mi pobjedi, a ne srce koje niti ima oči, niti ima uši, tako da ovaj, mislim da mozak treba da vlada u ovoj situaciji. Zato vam kažem, mozak će prevladati do 8:30. Da sam ja svjesna da mi nemamo perspektivu. Dalila, kažeš da se kaješ što nisi Anđelu rekla za taj razgovor, a zapravo dođemo do toga da mu nisi rekla ni za neke zagrlje i poljubce koji su se desili. Mislim da je to možda bitnije od samog razgovora koji si imala sa carem. Pa rekla sam mu da smo se zagrlili što se tiče poljubca i to sam, ne znam da li sam njemu rekla, ali već se čulo kroz razgovore, objasnila sam za poljubac koji se desio. Ja sam poljubila Filipa u obraz, a on je onako na blic poljubio mene, nije dolazilo do ljubljenja, ali sve i da je tako, to sam Anđelu objasnila, sve i da se desilo nešto, to nema razloga, zato što nema on razloga da se specijalno nešto ljuti zato što mi nismo u vezi bili. Da smo bili u vezi pa da sam ja uradila tako neke stvari, prvenstveno taj razgovor pa sve ostalo, razumjela bi ovo. A isto tako, s druge strane, kad je on meni objasnio nešto, onda sam i to shvatila. Jednostavno, nije trebalo da se desi tako kako se desilo. To je moja neka prva, da kažem,
greška prema njemu. Znam da on na te stvari gleda skroz drugačije i da mu je to na neki način i neoprostivo i da sve ono što je on negdje iznosio o meni je palo u vodu. 23.00. To je jedina stvar. Da li se sad u ovom momentu osjećaš izdanim od strane Dalile, pošto ti nisam kažu da ti nije rekla za... Nije mene niko izdao, nisam ja ovdje ispao neka budala namagarčen. Dalila i ja nismo u vezi, Dalila i ja se nismo ni poljubili, nismo imali nikakav intiman odnos, samo smo se družili, uživali u tom druženju, to je to. Tako da ja uopšte ne želim da u ovoj situaciji kao ispada nešto da sam ja tu, da je mene Dalila sad povredila. Ja sam njoj rekao 3 sata pre toga da ne može da me povredi. Smatram da ako u 7 ujutru šetaš sa mnom i ako ti ispratim ovdje do vrata, da nema šta u 8, imaš ti, imalo je šta da pričaš sa Filipom, naravno, to je ono što sam ja pričao, ali sve to pre toga što ću ja tebe ovdje dopratim. Kada te već dopratim do vrata i ako neko, kako ti kažeš, zahteva razgovor, onda možeš da onda razmišljaš i ako imaš prioritete u glavi, ako ih imaš. Kako si? Tesno. Meni su tesno. Kako si? Nikako. Ne mogu da ti opišem kako sam. Ne mogu da verujem što mi se dešava. Pa bebica kaže, malo te ne stradali na tome 3 mjeseca. Ne, bukvalno niko. Pričamo o odnosima. Ma nisam kada da na tome. Ti bebica, slušaš da ti bebica kaže. Svi smo čestitali osim Sale. Šta? Šta? Kako ti čustiti? Šta? Viša devojka s kojom si dubio prošle nedelje. I trpao za polne organe. Sad ćete čestiti da si čuo. 23:29. A mogu da razgovaram sa djevojkom? No, neću da pričam. Razgovaraj s djevojkom, samo da ti... Nemoj da ideš, Marijana, nigdje sedi. Marijana, pričao sam, nemoj da se daš. Ništa ti nisam ti opametovat, ništa ti nisam ti govorit. Nego ti hoću reći za neke stvari. Ovako kako što sad pričaš, bilo ko što ti govori neko sa strane ili bilo što, ne treba da se iznerviraš, ne treba da se dereš, ne treba da se pjeniš. Niko u tvojoj koži nije bio i niko ne zna šta smo ja i ti prošli. Kakav je tvoj odnos bio kad si ušla u kuću, kakav je tvoj odnos bio sa mnom. 23:38. Ali isto, s druge strane, ne razumijem zašto mi to nije bilo rečeno, razumiješ? Jer ja imala onda tu neku blokadu. Zar je morao to da ti kaže? Kako nisi znala to i sama? Znaš kakav je momak, znaš šta... A pitala sam ga sinoć, Marijana. Ali neće ti on to reći ovako... On kaže, kao da ti... Rekao mi sinoć, kad posle one rasprave na Igre istine sa Filipom, on je mi rekao, ti kao da pokušavaš kroz izlaganje i raspravu sa Filipom da se meni pravdaš za neke stvari. Meni ne trebaš da se pravdaš. Jer mene taj vaš odnos ne zanima. Ponoć i 24 minuta. Meni sa strane sad počinje da deluje. Da ti, pogotovo ako uključuješ razum, ne može da ti se svidi Dalila. Koja je žena koja je ostavila muža, pa doživjela svilu što je doživjela, pa shvatila mužu, pa shvatila Filipu, pa sve to. Ti nisi tip kome sviđa tako. Ja idemo da... Znači, sa Sandrom su te povezivali samo što nije došlo do poljubca. I šta se sad dešava? Odjednom kao neka čupri, kao ti, Dalila, ovo, ona i sve ona plaće. Miki, valjda ti možda razumeš, a sad ću ti kažem... Druže, djelo je ko da želiš da budeš u priči, reality. Ne, pa evo ja neću više biti u priči. Nećeš, a neću biti u priči. Druže, naravno da nećeš, jer si ponižen, ova si je svojim grle ljubila tu. Nego poenta u svemu tome što od Dalile nikada nisam imao povratnu reakciju. Kako nisi žena ustala, rekla ovdje? Sada rekla, da. Rekla i ovdje za stolom da vidjet ćemo šta će biti. Nije, da ti nije imala povratnu reakciju dok se nije dogodilo ovo peckanje između. Pa ti si valjda muško, valjda ti znaš kad te nešto radi ili te ne radi. Jeste. Ponoć i 27 minuta. I onako je sama u ludilu. Nemoj, vidiš da letim za tobom po imanju. Ali molim te, ja ti ne tražim ništa, samo me pusti. Ja ti sad tražim, evo, ispoštuj me, pusti me da budem sama. Nemoj samo neki problem. Ja neću problem nikakav napraviti. Samo da ti, molim te se smiri, nemoj, molim te, slušat Luksa, Marijanu, bilo koga. A šta sad Luksa? Bilo koga. Ma joj, govore joj rivaliteti, da namjerno, da neke stvari, da ja namjerno, da sam ja utrpao u problem, da ja ne znam šta. Ona smatra, razumiješ, naš koje teorije žena sebi stvara u glavi. Ponoć i 29 minuta. Kroz to će biti sa svima okej i sve,
A snimit će razlačit, ne bi ono snim bilo uopće do kraja. Razlačit se, razumiješ? A ne mogu se ja obuzdati. Ne mogu se obuzdati ona kad mi je blizu, razumiješ? I kad me žacne malo i ja dođem u blizinu s njom, ne, a ne mogu je više ni povrediti. Ne mogu je više ni uvrijediti, ne mogu više... Razumiješ? Samo se smiri, neće ti niko ništa reći, jesi čula? I ne radi gluposti. Što ja bojim kod nje uvijek njenog ponašanja. Ma može pukne, razumiješ, tu stakla, vamo tamo, ludila. Ponoć i 32 minuta. Ne znam kako moglo doći uopšte do ove situacije. Sad je meni ovo u životu. Kupulja mi. Ništa ti nije. Ma jasno mi sve. Jasno mi je samo što... Ne smijem da dopustim da... Da ulazim u sve to. Jako je da nas pre... Jasno mi... Pričala sa mnom, mene je lagala. Isto, mislim, mi boli mene p***a, ništa ne znači ja šta sam i ja lažem sebe, boli me p***a. Nego to isto kao, no šta je. Nema šta, brate, devojka. Ja čak... Ono, ovo, sad ono i caro, sam... brate, se samo tu razumeš sada i to. Nije... I ona kao će se druži sa mnom, ja bi... Kako druže mi druže, tjela do juče da uđe u vezu sa tobom i sve i sad kao, a vamo idemo posle razgovor sa carom koji, a sinoć su se već i ljubili i završili u krevetu. Moje mišljenje da ću u 8 ujutru oni već biti zajedno. Pa, daj me to. Zato je njoj car danas ono što sam ti rekla, rekao, lažeš, to lažeš, to lažeš. Ne, ves, završit ću to i to, to. Ponoć i 42 minuta. Znaš, ovaj skače, vrišti u kameru, ovaj govori neće je vodit kuću, ovaj govori pa ne bi je ni vodio, ovaj govori pa moja mama svakako nije za to, razumeš, a ja sam kao negdje nekog volim. Dobro, on je rekao meni da bi se to ispeglalo, da ja ispeglam situaciju s mamom. Ajde ga i on se ti tamo ne stiču, sad evo neko mi će utikle da dole. Ovako, ono kad smo se mi vraćali, da, car, ti i ja pogledam lebo kad on sedi ovako i gleda u pod. Ja ne znam više, ja sam gotova. Ja sam znala da mene ujutro znetrba. Ja znam. Ponoć i 46 minuta. Znaš šta bi ja njemu sad... Zato što mu je drago jer ga još uvek sam. Ne, pa da. Drago je njemu zbog ovo. Kakve? Ajde. Di ne možemo? Znači, nemoj me... Sedi, ajde. Usro si mi se u život kompletan. Ne samo sad, nego kompletan život. I sad ona misli ovako, on se neće družiti s njom, neće družiti s njim, neće biti pozitivna, bit će te ju napadat, a ja ću reći, ma ovo sam ti samo pokazao. Ma jeste, ono to baš, je. Baš me boli uvo za napad. Znaš koliko mene interesuje? Ne, nego, ajde, ne napad, nego vrlo. Neke zbog njoj dovoljno da kažeš da ju porediš sa nekim ili da bilo šta kažeš. I evo je, kapa joj, ko ekspolac. Razumijem, da se digne ova kruška gore. Razumiješ? Pa ti možeš da se sprdaš sa svojim ja stanjem. Ja ne mogu da, ja nisam u fazi da se sprdam ni sa čim, apsolutno. Ja ti priđem, ovo. Ja sam u fazi ludila. Jedan sat posle ponoći. Po mamu da se mi borimo da budemo zajedno. I da ti izađeš iz braka i ja od svega i da se borimo za sve i izborimo se za to sve i da to sve uništimo na takav način, svojim ponašanjem. I da dolazimo onda u ovakve situacije. Jedan i 21. Miljana, dobroveče, kako si? Prvo da ti čestitamo na lepim vestima i na prinovi. Kako se osjećaš za početak? Dobroveče tebi, dobroveče Dušice, dobroveče gledalcima.
Pa, kako mi, u šoku sam još uvek. Miljana, verujem da si u stanju šoka, ali moram da ti kažem da sam i ja u stanju šoka zato što sam čula da je bebica pokušao opet da pobegne iz zadruge. Ne mogu da verujem da je, kada je čuo te lepe vesti, to uradio. Šta se desilo? Nije zbog toga, Milice, desilo se to da sam... Poslat je na zadatak, da. Kako da ti objasnim? Nismo vodili računa jer smo mislili da to neće da se desi. Mislim, vodili smo računa, ali verovatno se, što bi ljudi rekli, omaklo. A i na neki način smo to želeli, a ne sada, nego kasnije, kada za to bude vreme, prilika i mesto. 1:22. Samo mi se smenio. Ja ti kažem. Znaš kad ja kažem da će biti sve u redu? Ti kažeš da će biti sve u redu. Maš ti čovjek kod kojeg je sve u redu. Alo? Previše ulaziš sa mnom u, ne znam, u neke čudne situacije. Ništa rješili nismo i ništa ne treba da se rešava. Tvoj razgovor i moj, ja znam kako se svede i na šta liči. Ne treba da razumijem. O čemu? Ajde. O čemu? Šta se rešava? O čemu? O čemu? Nema ni kaj šta treba. Šta bi se rešava? O čemu, pitam te? O čemu? Da. Tako. Tako, pa to. Šta to? Da, u nama. U nama treba. U nama hoće da priča. Moram nam da se savjetuje sa lekarima, jer sam radila heroin. 1:48. On je nekako promišljeno ušao u to, kažu da su planirali. Sad nejasno je koji je interes imao bebica da uđe u to kad zna da prosto to nije bila pametna odluka zbog Miljaninog zdravlja. Šta misliš ti po tom mišljenju, kakav je interes bio njegov? Vidi, danas mnogi ljudi mogu da budu spremni na sve kad je u pitanju taj interes i kad su u pitanju neke stvari koje mogu njih na neki način da možda prosperiraju ili već šta, ne znam. Jednostavno, ja u ovoj situaciji ne mogu da griješim dušu i da kažem, to jest da tvrdim sa nekom sigurnošću da smatram da on ima sad neki interes od tog, jer mi je to baš onako, ono, to bi mi bilo previše monstruozno. A opet s druge strane, s obzirom na te izjave koje ste vi malo prije spomenuli i da je on bio upućen u te neke stvari i to što ona imala tu operaciju i koronu i da 6 mjeseci ne bi trebala da ostane trudna, ne znam, jednostavno s vama je priča nekako ono skroz. Iskreno, ja sam ono, kad sam čuo večeras, bio sam malo ono, nasmio sam se, tu smo se nešto zezal, posle sam bio malo u šoku, ono, razmišljao sam o svemu tom, iskreno, ne znam, jednostavno, kako da vam kažem, ja sam totalno zbunjen. 1:55. Vidi, ja sam neko ko nije za to, za te kiretaže i to. Ona je to 2 puta uradila. S tobom? Bez mog odobrenja, razumiješ? Na inicijativu njene majke. Ima jedno pitanje, jer si to oba puta u četvorci? Ne, jednom u trojci, jednom u četvorci. A. I onda sad... Marija, izvini, a Marija ulazila samo u četvorku? Jako, bila je i u trojici nešto i u četvorici. Jako nezgodna situacija da ja nju sad naprimjer, da ja sad kažem da ja smatram da je to top za njih, da je to super. Naravno da je top i da je super ako ona zaista tog čovjeka voli i... Razumiješ što je to će reći? Brate, vidim ja po njenu faci, nju na sve. 1:58. Jer šta da ja mislim o to, Barko, izvidi. Kad je ona prije 15 dana, ja nju vidim u očima, ona bi pobjegla sa mnom odavno i ošla na kraj svijeta. Ajmo što napaljač. Ošla na kraj svijeta, razumiješ? I vidim da je samo interesuje da ju ja... da uđe sa mnom ponovo u odnos i da ona i ja, razumiješ? Sve, pa njemu govori predavnom, id, kaže kući, skon mi se s očiju bježe. I onaj dan kad je trebala ići na kontrolu u Niš, viče, njemu neću ići, neću da idem, ne interesuje me. Ne zanima me, bježe, kaže id kući. On joj govori, ajde, ajde, i ja joj kažem, ja joj ovako, ja joj uhvatim ovako za ruku, rekao, ajde, ajde, rekao, ide, otiđi, rekao, znaš. Da. I ona posluša mene i ode. I onda joj on tamo napuni glavu svašta nešto, vjerovatno kažu. I od tad nemamo komunikaciju nikakvu, i osim par zvalja što smo imali ovdje sa stolom. I bolje što nema, razumiješ, peckanja.
Ma da, ali Zora, vidiš, nije ona, kako ona, da ja sad... ona nije neinteligentna. Ona vidi u tvojim očima reći šta ti misliš i šta ti kažeš. Broj jedan. Broj dva. Ona zna šta njena majka misli ono. Broj tri. Broj tri. Njena majka o ovom čovjeku ne misli u konačnici sve najbolje i samo on je, nego... A da, ovo je klasičan. Ali vidi, ja sad da kažem, on je klasičan retard, debil. Dva sata posle ponoći. Jel ispada sad da sam samo ja to želio da sam namjerno sve to uradio, razumeš? Mislim, mene boli ovo, ja znam da nije tako i ti znaš da nije tako, ali kako se... Ja mislim da jesi. Jesi blesao? Da. Ja mislim da jesi. Namjerno radio. To ti iskreno, kažem da mislim da jesi. A čekaj, kako se zove? Što sad tako pričaš? A i ti znaš da jesi. Ne. A čekaj, a što sad tako pričaš? Ti si trebao odeš račun od tome. Čekaj, što se tako pričaš? I ti znaš da jesi. Što se tako pričaš? I ti znaš da jesi. Znači, ja sam kriv. Ti si kriv, da. Mislim, ja se nisam krivim uopšte. Jer ti ja smo to želeli. Sad ne. I ja ti kažem da si ti kriv. 2:13. Ne može, zavarili su. Eto, viš kako je htjela. Ko je to? Miće? Zašto? Pa znam. Zašto? Pa vam boboj. On niče ne vodi. Nigdje mi ne vodi. Hoće da ide poziv da dobiju. Sine, sine, sine. Ajde, ajmo da pava da sve ne tim. Ajde, sve da stop. Ajde, pošto je neko svoj čim se. 2:21. Što plače, kaži mi se, daj. Hm? Kaži mi. Što? Da se plašiš zbog nogice da je nešto bilo? Sve se plašim. Nemoj da se plašiš, nemaš razloga da se plašiš. Sve se plašim. Ali nemaš razloga da se plašiš. Vidim danima koliko mi je loše, koliko mi se spava. A to je normalno. To je najnormalnije. I da nismo želili ja i ti, to se ne bi desilo, tako? Sad nismo želili. Što smo radili za to? Što si radio? Što si ti radio? Ajde, ne obraćaj mi se više. Ne, pa nemoj tako, nećemo tako da pričamo. Ti si moja bebica, nema šta. 2:46. Da ja gledam svog prijatelja, evo, tako ću da kažem, prijatelja, za koga smatram da mi je stvarno prijatelj, da gledam u njegovim očima, da mu pričam nešto dobronamerno, a da u njegovim očima vidim sumnju i da vidim da mi ne veruje i da jednostavno kao da pričam u prazno, kao da Stefane, neke stvari... Stefane, on više veruje tebi. Jednostavno naš ono... Stefane, on više veruje tebi nego meni. Veruj pa, mi. Pa veruj dobro, mi on tako kaži. Meni nije pokazao. Kapira. Nije ti pokazao. On je ovdje vama ne pokazao da sam ja kriva, on meni sa strane zameri najmanju sitnicu. 2:49. Pa ne, ispada, znaš, ono, ti si tako fina i, znaš, prema Stefanu, ispada da ne, pa ja igraš reality igru, jesam. Zbog toga svi misle da se foliraš i sve ne, ostalo. Veruj mi da me ne interesuje ko šta misli. Ja ne zavisim od ovih ljudi. Ja kažem, to sam i u ponedjeljak se primetilo. Drugačiju reakciju imam kada komentarišu drugi ljudi i kada komentariše Stefan kao Mensurov prijatelj. Postoji razlika i zaboli me njegovo mišljenje ili isto tako kad kaže nešto, kad posavetuje, eto kao što je posavetovao kad uđemo on ili ja u crvenom da treba jedan da se skloni. Ja to isto prihvatim. I prihvatila sam to i rekla sam da, Stefan, upravo si za to. Ali isto tako kad prokomentariše... Ali isto tako nisi prihvatila, pa nemoj... Ali ne, isto tako ne kad da je... prokomentariše nešto... Ajde, završi s pričom. Znači, eto, ne mogu da je slušam ti... zato što po reštinu... Ti, neću da ti to... Ne vredi, pa ne mogu ja da je slušam kad... zato što priča meni jedno, sad priča drugo! Šta sam rekla drugo? Povrijedio me! Povrijedio me, isto tako da, me povrijedio! Tako pričaj sve! Pa pusti me da kažem! A ne laži sad ubijat za vjer, pa meni ovo, a meni ono! Ja sam počela da pričam isto tako kao što prihvatim savjet od Stefana i kažem da, Stefana, u pravu si, isto tako me i povredi kad on kao mens... Prijatelj mene uvredi i kada kaže nešto što se meni ne svidi. Jel je da važno da se poliraš? Slušaj me šta pričam, boli me uvo što deluje. Slušaj me šta pričam. Počela sam da pričam da isto tako kao što mi kad kažem da je u pravu, isto
to tako kao njegov prijatelj kad me uvredi ili kad kaže nešto čim se ja ne slažem što nije tako, ja se uvredim i bude mi krivo. Kao što smo videli u ponedljak, isto sam ti to spomenula, slušaj me malo dok pričam. 2:54 Ja te pitam šta znači nepravda, ko je nepravedan prema tebi? Ja, vidite, neću, ne interesuje me. Evo, neću da pričam o mom i Stefanovom odnosu ovdje. Ne mogu da vjerujem da je došlo do ovoga i to je to. I ne znam zašto je došlo do ovoga i neću da raspravljam... Upravo sam objasnio zbog čega. I neću da raspravljam o tome. I eto, ja mislim da ne treba ovako, jer nisam niti ženu prevario, niti djecu kući ostavio, nisam ubio nikoga, sve ću napolje. Napolje ću da se tako pozabavim nekim stvarima koja su me ljudi uvalili, da će predaleko da ode. 3:14 Pravi mi se pritisak u glavu i na kraju i ja kriv za sve prema svima. A prema nikom nisam pogrešio, još ni prema sebi. Znači, ja sam prema sebi pogrešio, ne prema njima. Nikom, ni Stefanu, ni ljudima koji su uz mene, sa mnom, prema nikom. To si u pravu. Kraj, tačka. Ne može niko da ide od mene. Ljudi su bili najozloglašeniji na svijetu, ne znam ja šta, kako, šta. To nisu Stefanovi prijatelji. Da li me razumeš kad krene da ti pričam, ja pričam u tvoju korist, ti mene napadneš uvek. Ja govorim o meni i o Stefanovom odnosu, čovječe. Druže, neće čovjek da te gleda gde se patiš, gde praviš... Gleda me kako god okreneš. Komentariše me kako god okreneš. A ne možeš, jer on vidi krivca Milicu i da ne bi uvredio ženu koju ti voliš, bolj da ćuti dok ne završi... Dobro, jasno, ja znam da vidi krivca, ali ja jasno da vidi krivca Milicu. Okej, očigledno je to sve krivac. 3:15 Ja smatraš da je možda u takvim trenucima razmažena i sebična? Pa ne smatram da je sebična. Nego eto, u tom trenutku, to je ono jedino što ona i traži. Ništa sad nije ona da je tražila od mene za uzvrat ili da nešto od mene sad ona insistira da me nešto vuče tu sad da ja njoj ne znam šta uradim. Jedino ta stvar bila. Bila bi sebična da non stop nešto iziskuje, da ju non stop nešto treba, da non stop forsira po nečemu. Onda bi bila sebična, zato što bi time zaboravila sve neke druge stvari koje radim. Ali s obzirom da smo imali ovu jednu situaciju, smatram da nije sebična, nego jednostavno ženski neki problem, žena kao žena, klasika, ne može se udovoljiti ni na jedan način. Ja i tekako znam da on mene voli, da on ne obraća pažnju ni na jednu drugu devojku i apsolutno neću više da verujem kome god, znači kogod ovde da ustane i da mi kaže, znaš, danas kad se on raspravljao sa Anđelom, ljudi su me gledali onako kao, ja kao jadna, šta uradi Dalila, da stoje zbog nje i tako dalje, tako dalje. Prvo, ne smatram da mi je bilo ko prijatelj ovde, naravno, sve Miće. Tako da, ne smatram da mi je bilo ko to iz neke dobre namere rekao ili kao, jao, stvarno je njima mene žao i oni stvarno misle to tako. Ne, oni to komentarišu da bi izazvali moje reakcije koje su onakve kakve jesu i ja ne sumnjam uopšte u Dejana i verujem u njega. I apsolutno, kogod mi ovde kaže da je to zbog nje nešto i da mi nametne nju u našem odnosu, dobit će od mene odgovor i to je to. Ja sam te stvari videla, ali više sam videla sa njene strane nego sa njegove strane. Ja sam to i rekla. 4:42 Aleks je baš prokomentarisala da tebi zapravo čita ova situacija koja se dogodila s Anđelom odgovara, jer opet u čitavoj toj priči ti ispadneš žrtva. Ne, uopšte mi ne odgovara ova situacija celokupna koja se desila, pogotovo u ovoj večera šta se izdešavalo. Jel misliš da te ljudi tako gledaju kao žrtvu, da ti to nekako proračuna to sve, vučeš neke poteze... Igraš neki svoj realiti. Veruj mi, na ovom svetu, Jovane, na ovom svetu bi mogla da podnesem da budem bilo šta. Nešto bi me iznerviralo, nešto. Najviše ne bi volila da budem jadna. A to, biti žrtva, ta veštačka žrtva, to nešto, ne žrtva da ti se nešto desilo, neka tragedija u životu ili nešto u tom smislu, biti žrtva. Ali biti ona veštačka žrtva, da sam jadna, veruj mi da to ne bi podnela. Drugo, da li ti ja ličim na ženu koja pristaje da bude jadna? Nikad. Moram da se dotaknem i onog što je Dejan rekao, gledam ovdje čisto da nešto ne propustim, a to je bilo da te optužio da si bila i suviše teatralna pri prekidanju prijateljstva sa njim, dok sa Anđelom to nije bio slučaj. I da li je time Dejan želeo da te ponizi još jednom? Kako ti na to sve gledaš?
Šta je hteo, veruj mi da me ne zanima. Više, nekad me je zanimalo, nekad mi je značilo, nekad me je povređivalo, sad prosto me ne zanima. Ali si bar nešto osetila u tom trenutku kad je rekao, kad je to kazao. Kakva je reakcija bila? Jesi bila potpuno ravnodušna ili... Pa bila sam, znaš kako, bila sam potpuno ravnodušna. Ima već neko određeno vreme da sve što, ako Dejan mene provuče kroz nešto, generalno da mene pogađa koliko me je pogađalo. Čini mi se da nisam postavio isto nešto što je bilo jako bitno i što mislim da zanima gledalce, a to je da je Aleks tvrdila da ste ti i Sandra imali nešto pre realitija. Koliko u svemu tome ima istine? Smatram da su se možda čuli, možda čak i videli, što oni neće priznati ovde da ne bi kvarili svoj odnos, kao što mislim da se sviđaju jedno drugom, ali to neće priznati ovde. Jesu to neke tvoje proverene informacije ili kako? Ne, ona to misli, Aleks to misli. Pa on kaže da nisu, mada ja mislim da su se čuli da je tu nešto. Svako ima pravo da misli šta god hoće, kao što sam imao neke izlaganja gde mogu da misle i za neke druge stvari, ali... Sandra i ja nismo se vidjeli, nismo se čuli na finalna žurka kad je bila. Sandra se odrekla tog drugarstva sa mnom prošle sezone. Ja sam neko ko nikada nije želao da pređe preko toga. Kad je bila finalna žurka, ne znam ko je bio tu pored mene, Sandra je izašla tad iz kola, ja sam samo prošao i rekao onako... Tako je prošlo određeno vreme od te finalne žurke, tako da verujem da su se čuli, ali ovo što pričaju je laž. Oni nikad neće ni reći ovde da su se čuli ili videli. Pa da, ja ne pričam s kim se viđa. Jer je nemoguće da budu onako bliski, kao odjednom posađali se i odjednom se masiraju u vama to. Ajde bre, nekada se koga mi podira. Reći, napolju se nisu čuli. To je vaš, pa možda ni ti ne znaš. Ali Aleks je u pravu. Pa ja mu pričam, ovo je odnos da ne pričam s kim se čujem i viđa napolju. Ja mu pričao što je nije se desilo jer je on bio ljut. Na kraju izdešavalo se što se izdešavalo. Mi smo sve ukupno, ja sam, to je sve ukupno mesec i nešto dana bila na polju. Da, ja nisam rekla da ja znam. Ja sam rekla da nisam. Finala prošle godine do ulaska ovde. Do ulaska ovde, tako da... ne da se, i on kad je ušao ovde, kad pet meseci kasnije, jedva da mi se javio tu kad je došao do sola, samo ovako nešto klimnuo glavom. Ja sam mislila, evo ga, ovaj neće progovoriti sa mnom doživotno. Radi da mu se polni organ ne digne, a da ona u toj masaži ne crtne. Kako da ti kažem? Tu su bile emocije. A kada je krenuo se dešava nešto drugo, u njihovoj šetnji su rešavali da li će da uđe u vezu ili ne. A sada, kada se izjalovilo i sve pokolebalo, Anđelo se vraća na komunikaciju sa Anđelom, zato što je Anđela parametar dobrote, čistoće i neke osobe koja ovde vredi za nešto čisto, on sad da bi sebe očistio od odnosa koje je napravio, gde se svuda petio, gde sam zaboravio da navedem da je krenuo da bude dobar naglas sa mnom zbog Mensura i ostale ekipe, opet je krenuo sa Anđelom u komunikaciju da bi otišao na drugu stranu, da bi se povukao. Ja sam rekao za dve nedelje će on opet da ide iz realitija. Ovo je previše. Ovo je previše duboko za mene, Neliza, ja pričam o mojoj drugarici Sandri. 5.09. Da li je istina da si odustao od Mine i od vašeg odnosa zato što ona nije htjela da ima nikakvu vrstu intimnih odnosa s tobom odmah na početku? Izvini, nisam te čuo. Da li je istina da si odustao od odnosa sa Minom i te ljubavne priče zato što ona nije želela prosto da ima nikakav intimni odnos sa tobom na samom početku? Pa nije, nije to istina. Nije to nešto zbog čega... ne znam odakle to stvarno. A ja kada sam pričao o tim projektima, kako kažeš, ja sam rekao da postoje neke stvari... Ja sam ovde u ovoj sezoni i muljao i glupirao se i neke stvari pričao u određenim momentima kada sam govorio o prošlom odnosu. Ja sam taj koji ove sezone ne bi volao da ima seks. Zbog nekih stvari koje... I na to sam mislio da bi me to kompromitovalo. Postoje neke stvari koje... Ja znam da me čekaju kada izađem odavde, gde sam sa nekim ljudima iz tih dogovora razgovarao i gde ti ljudi mene žele sutra da gledaju ozbiljno i da se ja ne dovodim u neke situacije koje bi mene kompromitovali u ovom projektu sutra, da ti ljudi ne sarađuju sa mnom. Ako nekako možeš da me skapiraš. 5 i 10. Ovo za ovog nemoj da se kinaš, Dalila, ti Dalila, Sandra, ja od njega sve očekujem. Ja od njega se očekujem. Ali vidi, sa vama i nekima je imao svađe. Pa ste se međusobno pričali i vređali. Da, ja opet s njim pričam. Ali sa mnom, on toliko, on kao da mene
Nešto, da kao da sam tu uradila, ne znam što. Kao da mene ili toliko mrzi iz nekog razloga, koji je meni nepoznat. Ne znam što, zato što on u njegovoj glavi misli da si ti bila fake uz njega, da si ti uz njega bila zbog kadra. Hoćeš nešto iskreno da ti kažem? Ja mislim da on to ne misli. Ja vam čak mislim da misli da on to u glavi uveće. Ja mislim da on to ne misli, jer sam slušala danas njegovo izlaganje vezano za mene, Anđele Đedovića. 5:25. Što li pomirili? Spremaj večer. Ja rekla, ali ko sam trenirala se u 8 ujutro, sad je pola 6. A zamisli da si prišao na reklamama, da ste pričali ili nešto. Zamislim, ali danas na mene, ja dam odnos u toj šansi. Zar ti misliš da se stvarno meni Anđelo ne sviđa? Ja sam svesna da ja sa Filipom ne mogu da imam tu budućnost. Zašto ne bi probala nešto drugo? Da me ovaj odnos čini srećiv. Ja znam da on ovo sve namerno radi. I sve to pričaš meni danas. I kao to misliš. I onda kao šta? Neko živa i zdava. 5:52. Tu se vidi da Sandra ima emocije. To je zasebna priča. Nikad je nisam pitala, nikad mi je nije rekla, ali nema potrebe. Kao što sam ja, to je onaj što Karić kaže, što si ti vidjela, prepoznala se sebe. Da, zaljubljena je, da, vidi se. Moje mišljenje. Da. Sad, možda ona se ne slaže, sigurno se ne slaže s mojim mišljenjem. Ja znam da se ona ne slaže s mojim mišljenjem, ni sa, ne znam čim, ali... Da, razumiješ. Samo to, mislim da tebe nego ajde. Okej, okej, onda izvini, ja sam kapirala da sad nešto ja kao. Aj, lako noć. Aj, čao, lako noć.